Nije mogao više da ih sluša. Ivana Šopić, Maja Marinković, Milica Kemis i Bora Santano su u toku noći razmenjali žestoke uvrede. U jednom trenutku Bora je prozvao Ivonu da je radila one bezobrazne stvari nekim političarima, kasnije su sukobili sa Majom Marinković. Ja vam kažem, pipao sam i za P ovde. Usmrdila mi se ruka, pocrnili su mi prsti, rekao je Bora. Dragan Marinković Maca nije mogao više da sluša o čemu su zadrugari raspravili, pa je viknuo: "Dosta! Dosta gadosti!" U njegovom maniru, naravno. Dok vama preostaje da celu ovu situaciju pogledate na zvaničnom YouTube kanalu Zadrugi, da, ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti, jer kao što vidite, pored Zadruge, tu je i neka pikanterija iz sveta estrade.